Znači, ovom prilikom se htjela vidjeti više promocija nego jedna stvarnost, odnosno priča o onome o čemu je tema. Ovdje je bilo mogućnosti toliko mnogo da se priča o javnim preduzećima, ali se nije pričalo toliko. Više se željelo da se vidi da li nas ima ovoliko, da li nas ima onoliko, pa se onda kroz neke govore, čak i bilo pohvala, ali kad je došlo na kraju glasanje, onda opet nisu glasali. Nažalost, to je naša politika i to je naša stvarnost. Jer mi najprije nešto hvalimo, ali poslije toga ne želimo ništa da učinimo da tu pohvalu da bude još bolje. Znači i sad se politika pokazala kao jedna od glavnih stvari. Imali smo priliku da pogledamo malo i Republičku skupštinu. Mislim da pojedinci žele da prenesu neke stvari sa Republičke skupštine i neke čak ružne stvari koje ste i vi bili svjedoci. Zbog toga sam ja i reagovao na taj način. I mislim da ovaj put njihov postupak koji su želeli da blokiraju nije bio uopšte opravdan, jer svi ste svjedoci da sam ja dva puta pitao da li se neko javio za reč ili se ne javio za reč. Niko se nije javljao, normalno da je moje da zaključim raspravu i da dam mogućnost direktorima, odnosno onima kojima su bila postavljena pitanja, da daju odgovor na ta pitanja. Znači, na svaki način se želelo da se izazove neka vrsta incidenta, da se pokaže neka vrsta sile. Ako je ovo društvo ušlo u takvu vrstu sile, ja ne znam šta više reći. A mislim da sve više ulazi i to nije dobro. Jer ovdje se dešavaju ne samo kod nas u Pirotu, nego i u drugim gradovima, opštinama, pa čak i u Republici Srbiji, gdje bi trebalo da se raspravlja na jedan kulturni i fini način. Ovdje se sve više primenjuje sila, kako kod nas, tako i u drugim gradima, tako i u Republici Srbiji. Nažalost, to je jedna stvarnost, ali to nije dobro. Mislim da građani to treba dobro da sagledaju i sve te takve, na taj način, koji sebi imaju, daju sebi za pravo, treba da ih i kazne na nekim izborima. Dva puta sam ja dao isti odgovor, ja nikakvu dokumentaciju od te deponije nemam, nikakav zahtev za rešavanje njihovog plana i programa. Da li je nadzorni odbor dobio ili odbio, ja to ne znam. To je unutar njih. Ali kao što su svi došli programi i planovi, ja bi morao, znači kako god bilo, morao bi da uvrstim to, međutim, ja nikakvu, ama baš nikakvu dokumentaciju nemam. I to je jedan način da se politizuje, da se možda brani nešto što se ne bi smjelo braniti, jer koliko znam tamo nešto nije u redu, ne s moje strane, normalno ja nemam pravo na to, ali koliko znam da je tamo i možda MUP nešto kontroliš i tako. Ne znam suštinu, ali nikakvu dokumentaciju ja tamo nemam. Kako biste prokomentarisali početak same sednice kada su iz Srpske napredne stranke rekli da nisu obavešteni na vreme i da samim tim ova sednica nije, da kažem, validno organizovana? Kako mogu da komentarišem? Mislim da je u pitanju jedan dan. Razlog što smo mi kasnili jedan dan upravo je to usaglašavanje javnih preduzeća sa novim zakonima, odnosno uvijek neki novi zakoni, neki novi predlozi dolaze od strane Republike, treba ovo, treba ono, treba dostaviti ovo i tako da. I normalno čekali smo sve to da izađe na videlo kako bi sve zajedno skupili i da bi mogli da iznesemo na Skupštinu onako kako treba. Ja postavljam pitanje kako je u Skupštini Srbije došao ponedeljak budžet, došao ponedeljak rebalans, a u sredu su ga doneli za tri dana jednu toliku hrpu hartije preko 1000 stranica. To niko ne komentariše. Da li su naši poslanici učestvovali u tome? Ne, nisu učestvovali. Nisu ni čitali. Kao i što sad nisu čitali od ovoga ništa. To ja mogu da kažem. Hvala. Hvala.